Ima jedna sjajna serija, ne znam da li ste gledali, zove se Billions ovim. I sad bit ću malo nepristojan, mislim, ali to je citat iz serije kada dođe tamo neki javni tužilac, zganja nekog milijardera koji vodi neki hedge fond, ne. I sad ovaj kaže, ne znam, ti si ovakav, ti si pokvaren, ti si, ne znam, kršiš zakon, ti ovo, ja ću tebe da strpam u zatvor i tako dalje. A on ga gleda i kaže, pa čemu služi fuck you money if I can't say fuck you, mislim. Treba sam kažem ili na engleskom ili na srpskom, ali razumeli ste point. E, znači šta, biti freelancer, pa to vam omogućava da imate svoj posao, da imate svoje pare. Da birate, ono što je meni ključno, da birate, ja sam već došao posle nekih 15 godina rada u tu poziciju da mogu sebi da kažem neću sa svakim radom. To je to. E sad, daj malo da se vratimo na ozbiljne stvari, ovaj... Šta je, kaže ovako, fizičko lice koje je registrovalo poslovnu delatnost? Pa, fizičko lice koje je registrovalo poslovnu delatnost je upravo preduzetnik. Znači, vi možete kao fizičko lice da radite poslovni ugovor o delu, i tačno je, ovaj iznos inače plaća onaj ko vas angažuje, on je dužan to da obračuna i plati po odbitku, isto se radi i u autorskom ugovoru. Ali šta je tu trik? Pa to povećava cenu vaše usluge, znači cena vašeg, kaj kaže, koštanja prosto na tržištu se onda povećava, onda je lakše da se registrujete kao preduzetnik i onda prosto taj neki iznos koji je skoro pola neće se plaćati državi, nego vi ćete biti ili ne znam, u nekom sistemu paušalnog oporezivanja ili ćete voditi knjige ili šta već. Mislim, čisto da vam ovo bude jasno, izvinjam se sad Mirku što moram ga ispravljam, ali u praksi to izgleda tako, znači onaj ko vas angažuje mora da plati porez po odbitku, što znači pre nego što uplati na vaš račun, ovaj novac koji je skoro polovina neke cene vaše usluge mora završiti u državnoj kasi.